Ćao svima, dobrodošli na naš kanal. Danas snimam video zajedno sa svojim psom. Evo ga. Ima 6 mjeseci, juče je njemu bio rođendan i danas ćemo probati različite neobične slatkiše za pse. Svi mi volimo naše životinje i svi mi gledamo da dajemo sve najbolje šta može za njih, pa sam nabavila neke zanimljive stvari sa kojima ćemo danas počastiti mog psa. Nadam se da će biti miran. Inače, nemojte da gledate kesu. Kesa je iz čajne prodavnice. I ajmo da krenemo. Nadam se da će se njemu sve svidjeti. Mi ćemo probati zajedno. Evo ga. Prva stvar koju sam uzela jeste gematogen. To je kao čokolada koja se pravi od krvlji, od kravlje krve, krv mladih bikova. To se pretvara u oblik čokoladice i to se prodaje u apoteci. Ima višak feruma, žlezo u sebi i to se daje djece ukoliko imaju premalo tog elementa u krvi. To je inače jako zdravo. Znači, bukvalno to je šećer sa krvlju. To je bilo nama omiljena slatkiš kad smo bili mali i siromašni. I evo sad za psa. Njemu se već sviđa, ne volim kad je takav. Piše da tu nema šećere, piše profesionalni slatkiš za pse sa inulinom za imunitet, ima tu više feruma. Ajmo da probamo. Jedan komad. Izgleda kao čokolada za gematogen za ljude. Miriše na pseću hranu. Ajmo. Joj, pogledajte kako se uzbudio. Sjedjeti. Sad neće da se smiri. Evo. Хорошо. Ok, ukus kao standardan slatkiš za pse. Njemu se svidio. Dobro. Nije ukusno uopšte. Sljedeći slatkiš suške. Inače za pse nije dobro, njemu se već svidio, inače za pse nije dobro da se hrane sa hlebom i proizvodima od hleba. Ovo sam, inače ja njemu ne dajem to, ali ovo sam uzela da probam. Ovdje ima 50% brašna i 50% piše mesnih proizvoda. Ne znam šta je to. Ovo je gematogen koji smo jeli je jako gadan, a nemam sad vodu neku. Lepo miriše. To je kao kreker. Ja bih to jela. Ajde da pokažeš šta znaš. Evo ga, pogledajte. Evo, dobro. Njemu se sviđa. Ali se njemu sviđa bukvalno sve. Sljedeći proizvod. Ne. Nilza. Sad se smiram. Sljedeći proizvod koji sam nabavila su čokoladice za pse. Uzela sam belu, tamnu i mlečnu. Pretpostavljam da su iste. Znači, sastav je kakao maslac,
laktoza, mlečni serum, pivski kvasac, što je inače jako zdravo za pse, aromatizator, probat ćemo belu čokoladu. Ima tu, evo imamo belu čokoladu, imamo ovakvu mlečnu sa nekim rižom i tamnu čokoladu, tamnu ja ne volim. Ajmo da probamo mlečnu, pošto tamnu ne volim, a bela čokolada zapravo nije pravljena od čokolade, od kakao, tako da ovo je najbolja varijanta. Pogledajte vi njega, njemu se sve sviđa. Miriše kao čokolada. Izgleda kao čokolada, ima... Prvo ću ja probati. Ovo zaista ima ukus čokolade, samo što malo kao dijetalna čokolada. Ali dobro, ja bih to jela. Da nisam znala da je za pse, pojela bih. Ajmo da vidimo šta će reći gospodin. Pa normalno da će se njemu to svidjeti. Dobra čokolada. Ja ću to pojesti. Dobro, ožednila sam i sljedeći proizvod je pivo za pse. To je Beer Drink for Dogs, Kraft. Znači, vi znate da psi vole pivo i inače to je zdravo za njih jer ovdje ima pivski kvasac i to je jednostavno dobro za njihovu dlaku, pa ćemo sad probati. Inače košta kao pivo za ljude. Bez alkohola. Oh. Jako loša. Sa ukusom bljuvotine. Evo, moj mali. Evo ga. Sipala sam nje. Ajde, živeli. Evo. Ostavit ću tu sad njemu da... Mnogo je gadno, samo da znate. Samo da znate kako se njemu svidjelo to pivo. Pravi Engles. Sad ćemo da probamo čokoladu. Otvorila sam belu čokoladu. Dobra je. Dobra je, stvarno je dobra. Sad ćemo probati tamnu čokoladu, Choco Dog se zove. Već vidim da se njemu sve sviđa. Ovo je tamna. Ovo je najbolje, najukusnija. Jako ukusno. Ljudi, evo ne lažem. Normalno da će se njemu svidjeti.
I zadnji proizvod koji je nama ostao jeste musli. Znači ovdje ima zobene pahuljice, 20% mesa zeca, voće, povrće. Inače, ovakve musle za ljude ja bih mogla i njemu dati, zato što tamo nema ništa osim zobenih pahuljica i voće, povrća. Prosula sam ovdje malo to pivo, pa on tražiti, njemu se jako svidjelo. Evo ga, malo se smirio. Pa izgleda kao obične muslje. Nije ukusno uopšte. Nije ukusno uopšte. Pa to su inače zobene sa... Ok, nije ukusno, teško je da žvačem, ali za njega je ok. Evo on pljuje, nije ni pojao. Poješće. To je to. To bi bilo to, sve smo probali. To neću mu dati sad. Mučit ću ga... Evo, daj mi šaku. Evo. Bravo. Bravo. Znači, gledajte vi nego. Pogledajte kako mi je samo lep. To bi bilo to za danas. Ajmo da... Meni su najbolje bile te čokoladice, jako su dobre. Plutonu se svidjelo sve, evo ga. Plutonu se svidjelo sve. Mislim, najviše, kao što sam primetila, najviše se njemu svidjelo pivo. Meni je to bilo najodvratnija stvar koju sam gledala, koju sam probala sad. Inače sve je jako fino, ukusno. Volite svoje životinje. Mislim, ovo sve više atrakcija za vlasnike nego za pse, mada ovdje ima u svakom od ovih proizvoda ima dodataka različitih vitamina, kvasca, što je jako dobro za pse. Da, za tebe je jako dobro. On ne priča srpski, on ne razume srpski. Ali ovo je sve više za vlasnike. To bi bilo to. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ja ću sad da dam pivo ovom gospodinu i vidimo se u narednih par dana. Prijetno, doviđenja. Ćao!